Dobar dan i dobrodošli u novi video. Danas se nalazimo u Zagrebu, ispred restorana Stari Kotač. Bukvalno smo u centru grada. Unutra nas čeka jedan specijalni gost, ali pošto ste već vidjeli naslovnu sliku, znate o čemu se radi. Mi malo kasnimo, tako da jebi ga, gužva je, centar je, a vi ostanite uz video. Ajmo. Dobar dan. Vidim nam je Ratko jednoga. Di si, gospodine, poštovanje, čisto da znaš da smo u emisiji, izvoli bubicu. Može, može. Kako si mi? Ja sam odmah za ovaj udarnički. A, jedan da. Zakačen samo ovdje nekako. Može, ti god oćeš. Zvini što kasnim, burazir, nemoj da se ljutiš. Dobro da si se snašli uopće. Ulećemo ovako. Malo je ovaj zeznuto tu u centru parkirati ovaj da, lokacija i ono baš čisti centar. Ja. Neka. Nadam se da nisi dugo čekao. Nisam. Ma ne, ja sam snimao bio već nešto prije pa onda. Lagano, jel bi mogao parking burazir da mi uplatiš tamo sam se parkirao, samo pusti mi. Da plaćam, da plaćam. Da tome iskoristim. Može, samo malo. Jel bi moglo nešto ljuto na brzinu ili hladno pivo, šta nudiš? Dunja, Viljemovka, Kajsija. Kaj si, jesi ti za čim nešto? Može, da. Može. Šta ćeš ti, evo ja. Ja sam uzu kaj si. Ma može, je. Može, i daj neku veliku hladnu vodu, leda, to. Ženo, nešto. On i ona će vodu. Ja, pa tebi ćemo ovaj, pa da ubaciš može. Registraciju. Ja ova emisija je opasno krenula, što bi se reklo sa ulice. Ovo ne, udarnički. Da, udarnički, sviđa, vidi, pripremam se za tebe. Znaš, oko tebe će biti sve live. Tako da ono, moram da opipam i tebe i ti mene. U tom duhu, da. Kako je bilo u Grčkoj? Radno. Radno, da. Baš smo onako neki pun gaz dali i onda cimanje i putuje se svašta nešto. Sad idemo dole za more pa se vraćamo za podcast. Da se ne vraćamo za Beograd, glupo je. Da. A reci mi, si bio nekad ovdje u restoranu? Bio sam, da, ali ne na ovoj lokaciji, ima druga lokacija tamo na Prečko, je. Da tamo lakše doći, a? Da. E, jebi ga, ja nisam znao. A, ba nema veze, šta? Izvolite. Šta bi mogu da nam preporučiš? Upali bi u gužvu i onaki ovak, pa onda bolje u centru upast u gužvu, da. Jel bi moglo nešto se preporučiti? A vidi, znaš šta, ja bi tu mogao preporučiti ovaj nekako miješano, da probaš. Možemo kasnije, ali ja bi možda neko mjesec za početak, a? Ima nešto se naseče domaće? Ne. Nema? Ajde onda ti si onda iskusan. Pa evo šta, šićevapi, punjani nekakvi ovi sa sirom, ali tako da. To ti ono specijalitet, najbolja stvar, imaju pljeskavice dobre, tako nešto, ne znam koliko ste gladni, prepostavljam da... Ja sam uvijek gladan. Da. Skombinirat ćemo tamo za troje. Da, može, i ako ima neki specijalitet kuće baš da se stavi, može. Sve nam je. Sve. Puno jela. Onda po tvojom izboru, taj roštilj i sve što je on rekao, još nešto po svom. Još nešto, da, dodatno. Salate neke. Ja salate ne jedem. Neće. Paprika, ljuta, slatka, šopska, kupus, paradajz. Šopska i pečena ljuta. To. Da. Tako je. I za sad je to, pa ćemo da vidimo. Pa ćemo kajma, kajver malo. Može. Može. Udri samo. Neka bude bogato. Može. Hvala puno. I može. Za gospođu kafa. Ne, znači bio sam u ovom restoranu sa prije jedno 2-3 tjedna. Tamo s plazibatom pred borbu, ali... A dobro, nema veze. Nema veze, šta. Na belo, a? Ponećeš kad stigneš još, izvini. Može. Slobodno još dve duple. Može. Nisam te generalno ni predstavio, čovječ. Mislim da ga svi znate. Ali kako red i program nalaže, ovo je Ratko, koji je vlasnik, direktor, voditelj podcasta Inkubator. Je, da, jedan od suvlasnika, da. Dobro. Nas trojica, da, ne volim ovaj, znaš, ne volim taj overhype sa titulama. Ali nekako si mi ti tu, znaš, ono, možda se najviše eksponiraš pa zbog toga. Pa, ko zna, ne znam, da, moguće. Da. Moguće, ali kao ono, znaš, treba biti ovaj skroman s titulama. Ono šta, ti sa tvoje strane budi skroman, ja ću da te upalim. U suštini, ja koliko znam, vi ste najpoznatiji podcast na Balkanu i prvi generalno, je li tako? Pa prvi, znaš što, kako, ako čini mi da nismo prvi, jer bilo je neki koji su međuvremenu prestali sa radom, više manje, ali dobro, Balkan Info, ako je podcast, sad pitanje, pa dobro, da. Dajmo reći, nekako koketira s podcastom, da, ima i u Hrvatskoj par nekih, a mi smo ono 2017. treći mjesec, znači da, kako tehnički... Kako si se odlučio da kreneš to sve? Pa, podcast Joe Rogan, znaš kako je tada, sad ih ima mali milijun, a tad je bio Joe Rogan i onda smo to gledali i onda smo vidjeli da bi možda mogli
nekako onako žanrovski podcast, klasični, ali s druge strane ubaci nekakve elemente balkanskog svijeta. Da. A jesi imao neko prethodno iskustvo što se tiče televizije ili nekog novinarstva? Pa jesam, jesam na Slavonsko-brodskoj televiziji, sam vodio tu jednu društveno-političku emisiju, Klopka se zvala, negdje 2014-2017, i onda tamo kad sam prestao s tim, tu negdje sam počeo s podcastom, pa sam imao jesam, ali ono nisam sad nešto previše se tu. To je više bila ozbiljna emisija, mislim, to bi zapravo bila ozbiljna emisija. Da, znači iz neba po rebra, pa što bude. Pa da, iako sam našao gledao uvijek da bi mi najbolje stajalo ovako vođenje. Gledao sam kod djete, naravno Željka Malnara i Noćnu moru, Howard Stern, Jerry Springer, tako da, zato sam odrastao na takvim glupostima, pa onda... Koji su godište? Ne kažem da su gluposti, nego gluposti kao ono, Jerry Springer je glupost, definitivno. Ne, okej, okay, sve mi jasno. To ste, da, 85. 85? Da. O, stari jesu. Jel se snalaziš u smislu da voliš ili radiš? Pa, ja više to volim, a sad ono, to je najbitnije, da. To, kad mi kažu kad je godišnji, kažem godišnji na cijelo vrijeme. Da, da, nema ga, brate, idem kad oću. Da, to, neko, to. Hvala Bogu. Lepo smo generalno uveli emisiju i malo sam se ja uputio da kažem što se tiče svega, da mogu da znam na čemu sam, svakako hvala ti. Ja moram istu stvar raditi za četvrtak, pa ono, znaš. Pa ne, dobro, pa svakako pripremio se jedan i drugi. Srećo, pa gledam kontent, pa ono, znaš. Kako ti se čini? Odlično mi je to, onako ležere, to, ja volim ležerni sadržaj, generalno. Ležerni sadržaj i naravno kad je dobra klopa, onda je to dodatno. A vidi, u sklopu je sve dobro. Je. Znaš, drugačije se čovjek onako osjeća, pogotovo malo rakica vamo tamo, pa to, i to. Malo se zamezi, opusti se, ima tu da kažeš malo i pitanja vezano za gosta, ovo ono, ja se još uvijek učim, znaš, i još uvijek se ja ne snalazim kao voditelj emisije, ako to može se nazove tako. Ma, super si ti, ali tu vidi, najbolje ti da si ležeran, to ti je ono, znaš. Da, trudim se. Ja bih rekao čak da dosta odličnih novinara koji bi bili, imaju veliki potencijal i odličnu dikciju, ja recimo nemam nikakvu dikciju, ali ono, mrmljam. Odličnih novinara s dikcijom spikera je palo na tome što nisu bili ležerni, odnosno imaju veliku tremu. No. I onda, ako nemaš tremu i ako si ležeran, imaš tu 80% problema riješeno. No. Daš. Bar neke moje perspektive, onda ti puno lakše. Radi dobar kontent. Sviđa mi se što kaže čovjek, iskreno. Neka. Dobro mi je došao i hvala što si prihvatio. Živi, ovo ti slovi za najbolje roštilj u gradu, pa evo, imat ćeš priliku. Vidim, ja sam došao u kultno mjesto, malo sam se informisao i sve, da. I s obzirom da sam kod tebe gost u četvrtak, iskreno se nadam puno, da, došao, da će da bude u fullu sve, da. I da ispromovišemo mjesto, jer mislim da niko nije snimio do sada ovdje, ne znam zbog čega, a važi za jedno od najboljih, ako ne i najbolje mjesto u Zagrebu. Pa da, kažem, evo, ja imam prigodu da idem u Stari Kotač sa MMA borcima, već idem sa Forgijem, Forgačem, sa evo, Plazibatom, kaj je jedan gori. Jesi ti neki borac? Nisam, samo ali... Samo si istetoviran. Samo si istetoviran, da, ali cak je u tom da oni vole doći ovdje kada nabijaju masu, znači da ima potencijal. Prava priča, ej. Ostanite uz video, čekamo klop. Brazer, ili pališ? Ne pušim, ne pušim. Ma ne, nisam, pa vidim se, ima i mene višak, ali nisam nikad pušio. Pušio, znam da ono, travu zapaliti. Ozbiljno. Ali i to slabo u zadnje vrijeme, da. Evo, će biti u podcastu nešto se zapali. Ne, ja nisam smijem, nikad probao. Ne smijemo. Ne smijemo, nažalost. Gleda se legalno ili nije naš. Da. To je bilo super. A čekaj, da se... javno može se pričati o tome? Pa, mislim, možete šta god da će pričati o bilo čemu, da. Ja pričam o bilo čemu javno, a sad... Nemaš problema što se tiče svega da kažem? Pa nemam nikakvih problema, napisao knjigu o psihodelicima, znači da onda uvijek mogu reći u knjigu. Kako se zove knjiga? Psihodelici. Ništa više, samo to? Da, psihodelici, da. Ima da se kupi. Da, ti ja u četvrtak ti se. Stvarno? A čekaj, si konzumirao nešto ili imaš neka iskustva za prijatelja? Jesam, da. Pa ono, to ti, ajmo reći, svi psihodelici koji postoje su u knjizi, ja neke sam probao, ja neke su probali drugi, pa sam onda njihova. A šta spada po psihodelici? Pa, u biti knjiga bi se trebala zvati halucinogeni, zato što je to šira kao podjela, ali ono, ne bi ljudi razumjeli o čem se radi, pa se stavio psihodelike. Pa sve spada što ti pada na pamet, a da mijenja svijest, ono, jel? A alkohol? Pa alkohol bi ti bio depresor, delirijant nekakav, bio bi klasični narkotik, ne bi ti bio psihodelik. Uj, evo ti kakva tema, nisam se ovome nadao, ej. Da, alkohol ti više baca u deliriju ako pretiraš, a ovak te malo... Malo to onako se datira, ali na jedan specifičan način, znaš, pa onda ti... Šta je ostavljeno načuti se kod tebe? Pa ayahuasca. Šta je to? Dimetiltreptamin se zove. A sve si mi rekao u pičku materiju. To ne znači puno, ali jedna, ja mi reći, kompot kojeg konzumiraju u Amazoni,
neke kreator, to ne zajednice nisam, ali sam probao kod šamana koji je iz Amazone. Mislim da je bilo bolje, naravno da sam bio u Amazoni, ali evo, kaže, kad sam bio, nažalost nisam ovaj probao da. Zanimljivo je, evo. I kakvi su utisci? Pa vrlo interesantnije, proširiti onako način razmišljanja, ajmo reći. A više manje onako nekakvi subjektivni osobni, znaš, što je ono što ti treba najviše tu pomogne, pa ti ono što se toga tiče. Mogu ja pričati, ono, nije problem pričati o iskustvima, napisao sam ih i u knjizi, pričao sam u podcast, imam 100 puta. Dobro, nećemo nešto dužiti. Da, ali hoću ti reći samo da je nekako onako osobne su stvari, pa nije sad nekakav onako priča koja bi možda bila interesantna. Ako ti nekako stvar osobno muči, nekakvi međuljudski odnosi ili nekakvi problemi u obitelji slično, znači to vam reći puno ti pomogne s nekim traumom iz djetinjstva, recimo to ti je ono dosta. Čekaj, ti sad hoćeš meni da kažeš da je pozitivno uticalo to što si koristio to? Da, pa to se koristi danas kao terapeutski, ono nekakav. Da, imaju terapeutske zajednice već u Americi. Ali čekaj, to je droga. Pa vidi, alkohol ti jesu droga, droga ti je nikotin ti je droga. Znači da, sad ti ovisi šta ti je, znaš, je li legalna droga ili nije, to ti jedina. O, vrati, znači nikotin ti je klasični stimulans. Zorno nije baš klasični, ali ajmo reći da je stimulans. Koji utječe na nikotinske receptore. Zanimljivo, pročitat ću knjigu. Kava, kofein je droga isto, ako ćemo realno. A pečurke? To je psihodelik, klasični psihodelik, psilocibinske gljive. Imaju ti psilocibinske gljive, imaju ti muhare sa muskim olom. Ujevo, ti ko da si to doktorirao, tako pričaš. Pa je, dajmo reći, dobro sam upoznan s njelom. Dobar si, ja sam jedan upoznan samo sa alkoholom i mogu ti reći da ga ne bi menjao. Pa evo, i sad sa nikotinom. Da, dobro, ajde nikotin, to nisam ni znao da je droga. Inače, nikotin ti je u amazonskom divnjem duhanu malo jačom koncentracijom, da bi ti, kad bi pušio pravi duhan, osjetio veću koncentraciju nikotina, tu bi osjetio kako on jače djeluje. Ovdje ga osjetiš, ovo je u biti mikrodozirani nikotin, koji korištenje više manje da te nauče na nikotin, ali ne da ga u full osjetiš. Ajmo reći na lakuša, ovo ti klasično na lakuša, a kad bi probao pravi nikotin, vidio bi da je jak šus. To je kad smotaš tompusa, tako? Pa, relativno, da. Ima još jači i od toga. Vidi, ajde da sklonimo ovu temu, pičku mat, mogu li pričati do sutra. Zanimljivo mi, razumeš, nisam do sad nikad sreo čovjeka ko tako otvoreno priča o tome. Jer ja stvarno nisam upućen, jako zanimljivo mi je. Zato što jebi ga u našem okruženju, kad kažeš droga, to je ono... Nema dalje, klošari vamo tamo. Tabu tema velika tabu tema. Kaže neko komšin narkoman. Ali mislim da se mijenja sad to s obzirom na te terapeutske nekakve, ajmo reći, koje su legalizirane načini korištenja, znači pa onda ljudi koji imaju nekih i mentalnih bolesti među ostalima, liječe se na taj način, pa će to bi tek kroz sljedeći 7-8 godina mislim da će kod nas doći. Jel misliš da je to dobro za društvo, u smislu da se to ispituje, koristi na određeni način ili to društvo vodi u neki drugi smer? Mislim da je super za društvo, ali naravno, kao kažu, ako se udaraš čekićem, čekić može služiti za izradnju kuće, ali ako se udaraš njim u glavu, nije dobar, znaš. Bravo. I treba to dozirano i zato je terapeutska zajednica možda dobar način ili šamanistički pristup, zato što imaš stručnu osobu koja ti točno zna šta tebi odgovara, jel? Znači da... Mislim da može, naravno, biti loša stvar, a može biti dobra, ali kažem, ako su ga drevne zajednice, naša tradicija tu na Balkanu je prilično povezana sa tim biljkama, jučtejicama i medicinskim biljkama od prapovijesti, znači to su naša tradicija zapravo korištenje tih biljaka i mislim da nema ništa loše ako se koriste na ispravan način. Zanimljivo mišljenje. Znaš, i sam alkohol je, možeš s njim vidjeti ranu, a možeš slediti u kanalu. Znači. Sve mi je jasno. Ajde da bacim malo temu na restorane, kakva su ti iskustva, koliko često posećuješ, da li znaš da kuvaš i slično, da voliš da jedeš? Pa, znaš šta, volim kuhat neke stvari neke koje znam dobro kuhat, recimo onda čobanac, gulač, takve neke stvari, znaš. To baš onako volim, to mi je gušt. A ovako, idem po restoranima kako kada, ali volim isprobati neke fix ideje, kako se kaže, znaš. No. Odem tipa nekakav XY grad izvan Hrvatske, onda nekakvu najluđu stvar koju nađem na nekom portalu, te i Atlas ili slično, idem isprobati. Koji ti je omiljen restoran u Zagrebu?
Pa znaš šta, sad smo stvarno u kotaču, u njemu sam najčešće skoro, pa mi je tu, to mi je nekako baš dobra klopa, volim roštulje, ovaj. Ima dobrih restorana, nisam ti onaj fine dining još pretjerano isprobao, ali to ti je u Hrvatskoj velikom rastu. Evo recimo, spomenuo sam ovaj danas frenda koji mi je bio u jednom drugoj emisiji, Mandarića, on ti je ono, svjetski poznat u tim fine dining restoranima, kuhar, bio u tri Michelinove zvijezdice i slično, i onda čovjek mi pravički prijatelj, a ja nisam jeo u fine dining, ona, sve mi jasno. Ona može misliti. Sve mi jasno. Hoćeš da pređemo na pivo ili da ostanemo na rakiji? Ma, može pivo jedno. Ma, pivo, neko, ladno. Šta preporučuješ? Šta ima? Laško, Krušovice, Laško, točno Karlovačko. Ajde, biraj ti. Pa Krušovice može. Pa Krušovice, a? Da. Kruše. Što ladnije? Može. I već. Gospodin, kafu. Da, u suštini ovo ćete vi da gledate u nedjelju, odnosno danas je nedjelje kad vi gledate, tako da je podcast već prošao, ali eto, tako retroaktivno moramo da, da napravimo. Da, da, da. Ja se slažem s time, ali mislim da je pršut puno popularnije. A kakav pršut, pršut izvika na stvar, šunka, brate. Znači, pršut je na vazduhu i sve kad ti uzmeš šunku lepo, pa nadimiš, pa uzmeš da jedeš, pa to se mio miris i šire. Pa moraš da piješ pivo za nje. Nema, ne, tako se namješta, ali svakako, ako niste pogledali moje gostovanje... A je, od... sad, iskreno da ti kažem, ovaj, to ti moram ulepa, sorry što te prekidam neka, misli. Neka, ovaj, meni čaš prije sam ti ja, znaš, kad snimam emisiju neku koja ide neki drugi dan, pa sam onda pokušao glumiti da smo mi tog dana, onda, samo sam Maja. Pa zbuniš ovaj, druži, zbuni se, šta sada? I onda bude problem kad se zbuniš, onda samo ja uopće više, ne, samo peglam ovaj. Obično. Da. Odlično stvari. Bato moj, uz zdravlje i dobro mi došao i bolje te našao. Čekamo klopu, ljudi, ostanite uz video. Kažem, meni kleće stvari koje su ovo, vidiš što... A izgleda da nema dalje. Da, ovo je milina, hvala puno. Što se? Ovo je milina, da. Želim vam dobar tek, uživajte. Hvala puno. Sad ćemo malo da prebacimo temu na klopu. Kao kaže ovaj, da mezetimo. Da. Vruće Lepinjice. Kao Banja Luka, Sarajevo, Travnik, Leskovac, sad idemo kopirati ovaj. Da. Nego ovo je onako, ide na svoju ruku. A što kažeš? Boga mi. Posjeti se čisto meso. A mislim da nisi to posjećaju neći. Ne znam. Mislim da je malo mešavino su top. Ali mi je top, ja. U Zarebu moram isto pohvaliti tu scenu, baš roštilja, ima top. Ova. Ima kod Srbina, ne znam si bio. Bio sam, snimao sam, da. Mislim da jeste, da. Ja. Vidi, po preporuci kaže da je to jedan od najboljih roštilja. I mogu ti reći da se nisam razočarao uopšte. Da. Ali vidim da su dosta ljudi komentarisali da su jake cene. A to mi je malo glupo. Očekuješ vrhunsku hranu, vrhunsko meso, a da cena bude jeftina. Pogotovo mesto koje radi. Ne znaš kako ti, to ti je, mislim, to je balkanski mentalitet, znači ono, samo nekakve kritike. Jako smo škrti na pohvalama, a na kritikama smo na gotov, skoda pušku držimo, znači ono, jeba čekam ispali par metaka u zraku. Da. I onda, za zance uvijek bude ono, koja se ova dočekaju da neko propadne, znači ono, i da se mogu ljudi, evo, ja sam rekao, znači ono, ma vidi, vodilo je k tome, znači ono. A to ti je tako jebiga. Neka. Ali zato nam je drago što smo na Balkanu, znaš ono. Ja ima neku čar. Ja volim taj mentalitet. Ima neku čar. Znaš ono da smo zategnuti kao Nemci ili Šveđani. No, recimo, da ne idemo tako daleko, bio sam ono u Poljskoj i u Rusiji. Aha. Na Transsibirskoj željeznici u Poljskoj sam bio sad već dva puta. Neko određeno vrijeme i onda kad pričam, znaš, jako hvale svoje. I kad mi hvalimo svoje nazad, oni misle da mi radimo isto što i oni, ali ja njima objašnjavam, vidite, ja kad hvalim svoje, to je najbolje naše, ali vi hvalite svoje koje ne valja, zato što ste patriotski nastrojeni i slično. No. Ali mi kad pljujemo svoje, vi nikad ne pijete svoje. Znači, da. Rus još i pljuje svoje, vrlo često, ali Poljak neće. Ali mi pljujemo, kad mi pljujemo svoje, pa to je, brate mili, ono, Bože sačuvaj. Ono. Znači, kad treba i kad ne treba, a nama se zamjeriti jako lako. Znači, ti doslovno krivo pogledaš gosta, a ako si ga krivo pogledao kao vlasnik, hoće ti pljuvati jelo koje brzo. Sigurno. Znači, to meni, ni sve strane smeta, ali to je ta čar. Ali zato svako ko dođe
iz inostranstva kod nas i kad proba našu kuhinju kaže jebote šta je ovo. Ovo je namirnica dobra i to je ključ svega. Namirnica, imamo ogromnu količinu, kritičnu masu vrhunskih kuhara. Stvarno imamo dobre kuhare. Ja. A to je ono ključno, ispeč namirnicu, ima dobru namirnicu. Nešto mi se čini da Hrvatska kako ušla u Europsku uniju polako opada kvalitet domaćih proizvoda. Previše se uvozi, da kažeš nekih starih mesa, ako mogu tako da kažem, i previše koje su pucane sa steroidima ovamo tamo. I osjeti se, brate, kad odeš kod domaćina. Ja ću reći da se povećava cijena domaćih kvaliteta. Jer Hrvatska nema problem sa prekomjernim uvozom, bar imao sam dosta tih emisija gdje sam pričao što imam. Imamo mi problem s prekomjernim uvozom, zašto? Zato što masu naše hrane izvozimo van. Jer stranac jako cijeni. Ista stvar i kolač. Mi naš kvalitet izvozimo, a uvozimo govna. Jer nije problem platiti našo kada valja. Jer, tako je, tako je. Tu masu toga izvoziš i onda si primoran zbog ovih i onih stvari, a jedna od ključnih elemenata je ovo što si spomenuo cijena. Znači, jer naši ne žele platiti ovaj kvalitetu. Da. Odeš u supermarket i kupiš. Ima ti dođe nekakva ono, recesija, povišenje cijena, ne znam, kao što god, i onda ti nakon toga svega jednostavno cijene budu na toj razini da se odlučuju za neke ono, stvari zgleda. Zaleđene, uvezene. Ja se znam što te prekidam, ali da prikažem u pljeskavicu koja je punjena, ima unutra sira i boga mi kako sam je razrezao, odmah miris. Je. No, ovo izgleda je ovo punjena pljeskavica, a ovo gurmanska. Vidim da ima neke paprike, neke kuka, različite su. Top klasa roštilja, a da nije ošao previše u nekakvu abstrakciju, znači imamo mi dobri tu roštilja još. Ali idu ono onda, ja obožavam ono odloženo meso, stvarno, ako nije to fine dining, ali ako nešto volim tako nešto je malo je skuplje, onda mi je to odloženo meso, mi je to, ima ti većina restorana ti imaju ove nekakve, ne znam kada je to, mašinerija za odlažavanje mesa, ne znam, nekakve smočnice, nekakve, znači ono kao, da. Vidi, sam ambijent ovoga restorana, do duše samo smo u bašti, onako deluje opušteno. Delo je da dolaze ljudi da se najedu, da lepo pričaju, da popiju i da odu kući siti zadovoljni, tako da meni se sviđa ovaj tip restorana. Meni isto, ja kad sam u Beogradu, ja ti volim otići na zavičaj. Uvijek ciljam gdje mi neki da dođu zavičaj, da odem tamo i peglam ono janjeti na kotleti i vamo tamo, ima baš ono finih domaće klope. Bio sam privatno, ali nisam snimao. Sari kota čini mi se da dosta ide na to šemu šta ljudi vole. Dok dosta restorana, što je zapravo super, u Zagrebu ide na šemu koji su svjetski trendovi. Da. A još zanimljivo mi je, nema meze, ima roštilj, druže, pa krljaj. Da. A to ti je meza, ti ono tu više manje pršut, sir nekakav, paški sir je ono top. Ja to volim, brat. Ja to volim, a vidi ovaj ćevap. Veliki na štapiću, ovo mu dođe kao neki kebab. Da. Biće se super, ovaj. I više ne. Odlično. Što se tiče i tebe i usluge, ambijenta, a pogotovo hrane. Svaka čast. E, a možeš da kažeš samo u kratkim crtama šta je bilo, odnosno šta ima na plati? Imamo šarenu pljeskavicu, punjena sa 3 vrste paprike, 3 vrste sira, čista junetina i sušeni juneći vrat, ražnjići su svinski, ćevapi juneći sa sirom, obični ćevapi, punjena pljeskavica i šiš ćevapi. A reci mi, jel su ćevapi obični samo junetine ili ima malo mešano svinjetine? Mešano. Vidi, odmah sam osjetio, nema. 70% svinjetina. Ali ovo? Ovo je čista junetina. Čista junetina. Čista junetina, šarena čista i ćevapi sa sirom čista junetina. Svaka čast, hvala ti puno na svemu. Vidio sam profesionalno, ovo sam skonto. Je, svaka čast, ovo je odlično nepce, a i sviđa mi se kad djelatnici znaju što je fino objasniti. Tako je, vidi, to je jako bitna stavka u restoranu. Jako bitna stavka. Milina. I tačno se osjeti razlika i u sočnosti i u ukusu. Znači, ovo su vrhunski ćevapi, daleko od toga. Ali ovo juneći koji su napravljeni na foru šiša, bar meni to, osjeti se kvalitet mesa, sve živo. Ne treba biti bezobrazan,
kao gostitelj da naplatiš paprenom nešto što ne zaslužuje, ali druže, ako je kvalitet, ne treba te zainteresu cena uopšte. Slažem se, da. Kod nas bila nekakva ono kao ispitivanje turista i nažalost, ali sve već prošlo par godina pitanje kakva se priča, problem je bio u omjeru cijene kvalitete naša. I to ne u omjeru da će ti biti niska cijena, a visoka kvaliteta. Dobro. Ne obrnuto, da neki znaju povisiti cijenu, a da ne bude kvaliteta koja prati to. Jebem posao, jako jebem posao. Ali zato sam tu ja. Da vam prikažem realnu sliku. To. Ako da imate sve da vidite u liku i delu što se tiče hrane. A mogu ti reći kako mi lepo jedemo, da sve ljudi razumiju. Je. Ovo je tako sočno, stavimo. Mnogo mi je bolj nego obični ćevap. Topisa. Ali to ti je nekako... I zanimljivo mi što je na štapiću i sve i ostaje sočan unutra. To priča. Znaš, to ti je količinski kvalitet. Ništi, gori, da nema dalje. Od roštilja, što im onako glavno i primarno, do salata koje su sve sa paprikom, da imaš raznovrsno svega, imaju belmuž neki, to ti je neki sir, udara nešto vamo tamo, masno, jako, i odeš i platiš, ono kažeš koliko račun za jednu osobu, oko 2000 ti se rašafi od svega. Znaš, ono hrana ne prelazi 5 eura, otprilike, za jednu porciju, ti sad popiješ, pojedeš i sve to ti bude 15-20 eura. Znaš? Odlično, da. Ne. Ja sam više manje u ono Beograd i Novi Sad, gdje jedem ono. Da, pa dobro. Ja, hrana je top, znaš, to mi se sviđa, znaš, gdje god ideš van, taj nekakav street food ti je ono, jedno dobro razvijeno. Ono. U Zagrebu bih rekao da tu ima najviše potencijala, recimo, sa street foodom. U Brodu isto, kod sebe, čini mi se da street food gori, ali nije to ta razina kvalitete koja bi mogla biti, jer stvarno je, može biti to puno bolje, ono. Znaš, mora imaju ljudi koji su da plati. Džabe tebi vrhunski kvalitet i sve ako ljudi nemaju novaca. Nemaju novaca, ali mi se čini da i ovako bude cijena previsoka. U Hrvatskoj ti je problem to što ti selo u Slavoniji, u Baranji ima pojednake cijene, dobro ne baš za one turističke destinacije, ali neke ovako, no, ovaj centralni dio Hrvatske variraju cijenama, a plaća ti je ono duplo manja. I to ti je, baš sam pričao sa prijateljem da je ono u biti i najbolja stvar kad imaš visoke cijene, a u Hrvatskoj su baš brutalno visoke cijene svega, pogotovo u trgovini, to je što se navikneš kad izađeš bilo gdje van, pa ono, doslovno u Tokio ako odeš, neće ti biti preskupo. Stvarno? Da, neće ti, jednostavno je ovdje preskupo sve. A što to? U Srbiji je ipak, mislim, zna da se i vi se žalite na visoke cijene, ali su značajno manje te cijene u Hrvatskoj. A kako vam se odrazio sad ovaj prelazak na euro? Pa znaš kako, vrlo jedno onako smiješno objašnjenje, jedan mi je gost bio na Z1 što vodim ovu emisiju koja je malo onako ozbiljnijega karaktera, rekao da su napravljene studije Eurostata, praksa Europske unije sa poskupljenjem cijena kada pređemo na euro i nije zabilježen veći rast, ali kažem, ali ovo je Balkan ljudi moji, ovo nema veze sa praksom Europske unije, ovo je praksa Europske unije na Balkanu. Znači, pa mi ćemo evo dočekati da povišemo cijene i reći da je to zbog eura. To su te male, znači, male cifre da, i onda samo... Mi to volimo tako da... 10-20 centi gore, ono. I naravno da je tako bilo, krivi euro, kriva inflacija, brate, mili, šta me briga ako se poviši cijel za 30%, znaš. Sve mi jasno. Znaš, mene ne zanima šta je, ali vidi, nije problem, okej, okay, poveću se cijenu, ali evo, pala je cijena nafte, pala je inflacija za duplo, a cijene nisu pale. Znaš, ono, mi znamo na gore, ali na dole teško. Da, je, pa to. I mislim da je Hrvatska tu onako perjanica. Ja bih čak rekao da je Hrvatska u cijeloj EU zemlja sa najnižim standardom, zato što je cijene pariraju visini primanja, jel? No. I onda ti imaš cijene, ne znam, kao u Njemačkoj, a plaća je 3 puta manje i to ti je veliki problem, naš, čini mi se da ljudi imaju sve više i više problema s time. Naravno, ako si rentijer na Jadranu, onda ti to nije toliki problem, jer su ti turisti više manje ta nekakva ciljana skupina koja želiš novice, ali ako su Slavoniji, nije baš... Da, Slavonija se baš raselila i nema ljudi, strašno. Svi da kažu, kola su Srbiji, su cijene nekretnina nebulozno visoke. Jesu. To su cijene nekretnina su iste ili veće nego u Hrvatskoj, a plaće su značajno manje nego u Hrvatskoj. Ja ne znam kako vi to plaćate ovaj. Došli Rusi, brate. Baš to, da. Obavezno probaj pljeskavicu. Ne, oči, znači, ja ne znam kako vi kupujete te stanove, a svakom čast, evo.
ne kupujemo. Se mene tiče, pobednik jeste ova pljeskavica gurmanska sa paprikom i sve, i ovaj ćevap koji je dobio na štapiću. Sve ostalo lepo, kvalitetno, ražnjić, sočan, ćevapi, stop, to. Volim kad imam tako aktivnog gosta pa pokazuje hranu. Da, Milina. Stvarno je vrhunska. Ovo je Milina. Da, cijene ugoditi divljaju, ali evo, nema veze šta. Živi se, znaš kako. Ne treba, ja sam pred toga da se kukam, jer ako kukam, onda smo tipični Balkanci. Da. Treba manje kukat, a više dizat cijenu. Znaš kako, mi mnogo lepo živimo s obzirom na standard. Pa. Zanimljivo je to. Znači, da je Nemac u našoj situaciji, zludeo bi. Ali zašto? Sad sam bio u Nizozemskoj jedan dan, zato što Nizozemac prosječan ima jako visoke ušteđevine. Da. A mi, ja iskreno nemam pojma, ne znam previše ljudi koji imaju ušteđevine. Onako, ne, realno, onaj koji ima ušteđevinu, njemu ni ne treba ušteđevina. Ne treba. Da. Kažu da Amsterdam ima više od 100 nacionalnih kuhinja, restorana. Znači, kao jedini grad u Evropskoj uniji. Stavite like, podržite kanal, da idemo u Amsterdam da klopam 100 različitih kuhinja. Svakako da podržite i gosta koji je savršen. I iskreno se radujem gostovanju kod tebe jer vidim kako ovo sve funkcioniše. Želeo bih da te pustim u par nekih kratkih crta. Koliko god da te ljudi znaju, da se opet predstaviš mojoj publici. Da kažeš nešto više o sebi, o nekim planovima, programima. Šta, kako, gde? Znaš kako, pišem knjigu, to mi je onako... Sljedeće. Znači, napisao sam, da, 6 knjiga, činim, znaju, 6, nije znači 6. Opa. Ova, istina. To vam čisto da vidio, ali smo ovaj, na atomski zesna, znaš. Zaleži. Da, pišem knjigu neko dugo vremena i veselim se pisanju knjige, Okultna simbolika se zove. Dobro. Biće na jesen vani. I mislim da je onako ono što sam napisao do sada i što... Čitam, što se, ono, imam dosta, cijelu sam policu napunio knjigama koje su mi onako literatura za tu temu i jednu po jednu sa knjigu derem i pišem o tome i čini mi se ono nekakvom grubom rukopisu kojeg sad radim, a radim tek nekakve elementale cijeline, isprika glatanima. Navikli su. Da, stvar je tada, onako jako sam zadovoljan svojim što sam pisao, mislim da je mogla biti prilično interesanta knjiga, ono, malo okultizma, malo simbolike, generalno, kako je simbolika uopće nastala, kroz nekakvu onako rekapitulaciju čovječanstva, ajmo to tako reći, povijest umjetnosti i slično, i s druge strane povijest tih okultnih umjetnosti skrivenih od satanizma, koji je danas dosta popularan, od luciferijanizma, koji je isto tako popularan, od nekih stvari, ono, paganizma koji je, rekao bi, praksa naših starih, a nepravedno je zapostavljen. Da. Barem fenomenološki da se promatra, jer ono, religije nekako ne dopuštaju da se te stvari fenomenološki obrađuju u knjigama, a čini mi se da je to jedna dosta bitna stavka našeg nasljeđa, pa onda, jasno, pogotovo kažem tu i slavenski, a i nekako i ovaj ilirski šamanizam koji je potpuno neistražen, mislim da bi mogao, da bi se mogao, onako kako se kaže, reverzivnim inženjeringom donekle postaviti konture i evo, trudim se i mislim da je mogla biti interesantna knjiga, evo. A kako ti to sve prolazi kod publike, jer sve što si mi rekao da kažeš i o sebi i o tome šta pišeš i šta si najavio, nije mi nešto regularno što bi naš narod progutao. Kako ti se to, da kažeš, vraća kroz sam tiraž, da li se kupuje, šta se dešava? Pa dobro je čak, evo ja, ono što bih rekao, nisam očekivao da, ajde, sad, lako je sada kada je nam je gledan i podcast, to, kada evo gostim kod tebe i to, znaš, lako je sad reći imam takvu i takvu tiraž, znaš, nego prije kada nisam uopće bio poznat, to je ono, tisuće primjeraka nije loša, ono, u Hrvatskoj, mislim, u Srbiji je puno čitanja knjiga, pa je kod vas već to 10 000. Ne bi nešto rekao, možda zbog ljudi što nas ima malo više, da pa, kažeš. Pa, ali mislim da je čitanja knjiga. Misliš? Generalno, da, više se kupuje knjiga, da, zato su jeftinije cijene, ali sad to je neka druga tema, definitivno je tako, da. Ali nevezano za to, mislim da su ok tiraže, čak i ugodno sam iznenađen. Bitno si ti zadovoljno. Ugodno sam iznenađen, ali dobro teme, nego kaže kao uzimam teme koje ljudi čitaju, ali to zapravo je sve samo neistine. Uzimam ne teme koje reku. Su meni zanimljive. Ne bi rekao. Znači, uzimam teme koje me zanimaju, jer nema šta, jako teško je. Ja se divim ljudima koji pišu knjige jer im neko kaže ovo bi mogla biti next big thing tema.
koju ćemo prodati. A od čega izvlačiš te silne informacije, iz nekog iskustva ili pokušaš da proučavaš nešto? Ovo je nekako onako prekupljanje drugih sadržaja, onako fus note i taj džir. Pročitaš puno knjiga. Jer kad ti puno knjiga se nabaviš i napraviš nekakvu komparativnu analizu, onda si iz toga izvlačiš određene informacije. Ovo sa psihodelicima je već onako iskustvena neka priča. Ja svi napišem i ove kratke se priče i romane, onda, znači, tu romani su ti ono nekakva je poluzebancija. Znači. Jesi za još jednu pivu? Pa ja sam uvijek za. Sad može. Imam snimanje neko četiri da se ne prepijem, a neću. Ma, opušteno. Majstore, ako bi mogli još po jedno pivo, Irino, ćeš ti nešto? I račun, ako nije problem. Gotovina, kartica? Kartica. Visa, Mastercard? Nemam pojma, iskreno ti kažem, sad će... Može gotovina, ide, da te ne komplikujem. Ja vidi, u četvrtak ćemo ići, ja sam sad idemo, kad dolazi to biti? To a doćemo bukvalno pred podcast. Ja sam mislim da odemo u te Botašare. Znaš šta je, mi večeras putujemo dole, da, ostavimo ja sutra sam. I makar malo četvrtka da iskoristimo, da, ja. Pa ćemo kasnije doći, ja sam planirao po 7 dođemo ovde. Draga, hoćete ovo da zapakiramo za ponijet ili šta ćemo? Pa, u suštini može. Ako hoćete. Može. Stavit ćemo sve. Može, šta se strivio? Stavit ćemo lepinje, vruće i sve. 100,83 €, izvolite. Blagodarim. Evo ga, ovako redo je. Hvala puno na svemu. Što se tiče samog računa, ja kažem 100 eura. Najveća stavka na meniju jeste rakija koju smo grunuli, 6 komada, mada mislim da je bilo više. I generalno sve ovo, 8, 6, 7, svega smo naručili, pomfrice generalno naplaćuje posebno. Znači nije u samo mešano meso, ne ide uz, nego kao dodatak koji se naplaćuje. I nas troje smo izuli ovu platu i ostalo još. Ne znam, sad ti možda kažeš neki sud što se tiče samih cena i centra Zagreba. Pa cijene su ono, svugdje iste više manje, onako, jednostavno su cijene takve kakve. Ja su jedino što sam ono rekao malo prije, treba malo više fokusa na krumpir. Mislim, na tu krumpir? Imamo da je ogroman potencijal krumpiru. U a kakav Peru, ti ovaj krumpir? U Peru ima, krumpir je okej, okay, ali ono, u Peru ima 100 vrsta krumpira, ne kažem da se treba uvesti iz Peru, ali treba se barem domaći. Nekakav, znači tu mislim da je ogroman potencijal jer primijetio sam da su ove pogače, kruhovi i to da su bomba, ono, znači baš se trude oko toga i mislim da je krumpir veliki potencijal i kad tu krenemo rokati, a mislim da to je u Srbiji isto, još ono, isto veći potencijal. Čak. O, krumpir nas je generalno odgojio. Jesu krumpir isto koji kod nas, ali u Slavoniji. No. U Zagrebu nešto možda malo manje, ali ono generalno mislim da je tu potencijal i da tu treba ovo linić. Poslušati čovjeka, svestran, proputovo svašta nešto, tako da u suštini ja sam zadovoljan sa računom, s obzirom na kvalitet, s obzirom na mjesto gdje se nalazimo, s obzirom na lep ambijent i s obzirom da sam se prelepo proveo sa gostom. Hvala ti puno na, da kažeš, generalno na gostovanju i željno iščekujem i najavljujem u prošlost, u četvrtak, podcast koji ćemo da odradimo, nadam se da će biti duplo bolje od ovoga, jer uvijek može bolje. I siguran sam da ti kroz svoje iskustvo koje do sada imaš, uvijek da ćeš da napraviš pravu zajebanciju i da bude to lepa priča. To kad si rekao uvijek može bolje, ja sam ovo prvo gledao, razmišljam o hrani, kako da napravim bolje od ovoga, a ne znam. Ne brini se za hranu, ej. Ja sam već u gepeku spremio šta sam poneo, da se malo mezi, nećemo nešto puno bacamo fokus. Da, malo se naseče i sve, ali svakako to ostavljamo za podcast, mada ste već gledali, ajde, ne mutimo nešto preterano. Hvala ti puno na svemu. Budi mi dobar i vidimo se. Vidimo se najbolje sa kanalom jer ubijaš vam. Hvala ti puno. Ovo je jedin ispravni put. Hvala ti puno na svemu, znači mi jako topla reč o tebe. Baš mi znači. Svako dobro vam želim, stavite like, stavite subscribe i zapratite čovjeka na društvenim mrežama koje ćemo dostavimo dole. Ćao. Sapa rapa. Top. Ja sam malo zapleo, ali dobro je. Ma odličan si, bato. Majke mi.